Grad Niš može da se pohvali jednom prelepom streljanom i svi takmičari koji dolaze u Niš često kažu ne da je jedna od lepših u Srbiji, nego da je najlepša. Naš proslavljeni strelac, između ostalog osvajač olimpijske medalje, Damir Mikec, trenirao je prethodne nedelje ovde u Nišu i mi smo iskoristili priliku da sa njim porazgovaramo i o olimpijskim igrama, ali i o svim onim izazovima koje su pred našim strelcima u narednom periodu. To su svakako evropsko prvenstvo koje će biti održano krajem marta, ali i svetsko prvenstvo krajem godine. To će biti takmičenje gde će naši strelci moći da jure kvote za plasman na olimpijske igre. Damir, nedavno je održano državno prvenstvo ovde u Nišu, odbranili ste titulu državnog prvaka. Kako su utisci da krenemo prvo toga? Pa, bilo je zaista ovako, nakon napornog svetskog kupa u Kairu, trebalo je održati taj visok nivo i kontinuitet dobrih rezultata, jer nas očekuje evropsko prvenstvo, tako da ovo državno, to je naše najveće takmičenje i tu moraš naravno dati sve od sebe, kao i što radim na svakom takmičenju u ostalom. Ali tu bilo dosta izazova, jer sam nastupao čak u tri discipline i uspeo sam u sve tri da se okitim zlatom. Imamo i novu miks disciplinu gde sam ja sa klubskom partnerkom Biljana Markuš uspeo isto da se domognem zlata. I bila je velika borba ekipnog takmičenja gde je moj klub 17 godina za redom prvak države. I to smo, jako smo ponosni na to. I kruna onako je bio za kraj to pojedinačno zlato sa izvanrednim rezultatom i u osnovnom i u finalnom delu. I to mi zaista mnogo raduje, jer 23. idemo u nove izazove i to mi daje ovako podstrek da se tamo napravi neki uspeh, Bože zdravlja. Evo još jedna idealna prilika da se malo hvalimo mi u Nišu kakvu dvoranu imamo. Da. Jedna od najlepših u Srbiji, tako kažu svi koji su... Pa i nije jedna od, nego jeste, zaista. Najlepša i najveća. Uslovi su fantastični i Niš kao grad je zaslužio da ima ovakvu jednu streljanu. Ovo Beograd nema. I nama je, mislim, onako, mogu kažem sad da je zbog ovog objekta, da kažem, manje više postao i centar streljaštva u Srbiji. Imamo još jednu streljanu u Smederevu i Novom Sadu, ali ovo je zaista fantastično, ono je baš građeno da bude streljana. Ostale streljane su sve nekako adaptirane i zahvaljujem se i gradu Nišu što je prepoznao ovakvu potrebu za ovakvim nečim, jer zaista nam je falilo. Falilo nam je ovako jedan objekat. Mi smo naime i prošle godine imali ovde državno i mislim ne vidim gde drugo možemo i da ga održimo. Ovde se osjećamo prijatno. Nadam se da ćemo dolaziti što češće i baš i sad da kažem nagovaram domaćicu Lidiju Mihajlović da napravi neki međunarodni turnir, da to prerasti u neku, da li će to biti neki memorial ili Grand Prix Niša, da kupi i svetske strelce, jer zaista treba iskoristiti ovo prelepo zdanje. Često sportisti drugi pričaju da imamo nacionalnu kuću fudbala, pa jedan grad baza vaterpola, jedan grad je baza rukometa. Da li Niš može da postane baza streljačke reprezentacije Srbije? Pa evo, ja sam sad iskoristio malo i ovo vreme da ostane malo i predržavnog na pripremama. I dan posle i zaista, to sam i sa Lidijom pričao, uglavnom mi je baza nekako bila Novi Sad i zbog blizine. I nekako smo mi tu imali neku ustaljenu šemu, blizina hotela i strelišta, ali zaista mi se jako mnogo svidelo. Ovo je, da kažeš, neka vrsta probe bila. Mislim, ubeđen sam da ću se vratiti ovde i ovo zaista jeste jedan novi centar našeg sporta, je Niš. Spomenuli ste evropsko prvenstvo, koje će biti održano u Mladosti 23. do 27. marta. Kakva su očekivanja? Sportista uvek očekivanjima gledamo kako to da se lepo odgovori, a da nekako i sebi ne nabijemo neki pritisak, a opet da nešto mnogo ni ne obećamo. Naravno da ćemo se potruditi i dati sve od sebe, uvek se vrati neko od nas sa nekom od medalja.
ovo će biti nekako i drugačije takmičenje, jer nakon Tokija, odnosno počeo od 1. januara, imamo i nova pravila. Tako da će to sve biti drugačije za sve nas. Kako se pravilima radi? Hajde da pa malo, našim... malo je sad to sve drugačije. Strelci se uglavnom ne slažu oko toga. Tu još se vrte neka polemika. Pravila zbog tog neslaganja još nisu 100% da kažu usvojena. U maju je ta odluka. Mislim, malo je sad... Ne malo, nego dosta drugačije, jer više ne ide 8 strelaca u finale, nego sad ide, imamo 2 polufinala od po 4 strelca, gde se dvoje najboljih u polufinalu kvalifikuju za finale. Malo je onako komplikovano čak i nama. Mislim, moramo se naviknuti, nema šta da se tu polemiše, nema kukanja. Dok ostali kukaju, mi ćemo da uzimamo medalje. Pa ne, mislim, mora tako. Evo i sad smo bili u Kairu sa tim novim pravilima. Nažalost, za državno nismo uspeli da se organizujemo, jer to su novi softveri, novi kompjuterski programi za tako nešto, to još nismo nabavili. Tako da smo mi se ovde takmičili po starim pravilima. Ali u Kairu smo izvežbali sa Zoranom Marunovićem, u miksu smo... Ona i ja smo osvojili zlatnu medalju i ona nam daje podstrek da na evropskom se opet nađemo na postolju. I raduje to što je Norveška ukinula sve mere, tako da idemo malo, malo tamo opuštenije. Grad Hamar sat vremena od Osla. Videli smo već neke slike streljane, izgleda impozantno i nadamo se dobrim rezultatima. Dakle, se vratimo za trenutak na ova pravila, nisu dobre izgleda. Pa, meni se lično ne sviđaju i sa mnogim strelcima vrhunskim u celom svetu s kojim sam uspeo da onako popričam, nismo za, jer finalne hale su već sagrađene za 8 strelaca. Nekako ako to pravilo bude u Parizu, mišljenja smo da taj publicitet polufinala neće biti toliko koliko finale, da će se premonositi samo finale, osim ako u polufinalu neko nije iz vaše zemlje. A u finalu 4, mislim, ne znam koji sport, u finalu ima 4 takmičara, i gde je tu ona draž borbe, gde 75% takmičara osvaja medalju. Znači, samo jedan nesrećnik će da bude... Biće četvrti. Da, biće bez medalje, ne znam gde je tu čar, gde je tu neka zanimljivost. Nadam se da to neće tako ostati, ali ako ostane, bože moj, moramo pomeniti... bukvalno ceo sklop treninga i vežbanje, i malo će to biti drugačije, jer će ti trebati neki mix partner. Ali na nama je da se prilagođavamo i da se za Pariz isto pripremimo što bolje za ovakvim ili onakvim pravilima, nemamo drugih opcija. Spomenuo sam se gubi drašta, kao što kažu fudbaleri, kako su nam uveli VAR, ceo futbol je izgubio. Pa jeste, ima i toga. Znači, dešava se svuda. Ali to nekako ide s tehnologijom i sa višim zahtevima da se nekako popularizuju sportovi. Eto, uvedeni su i ti miksevi maltene u svim olimpijskim sportovima. To je baš bila direktiva od Međunarodnog olimpijskog komiteta. Videli smo sad i u atletici štafetu. Miks, znači 2 muškarca, 2 žene. Potpuno je nešto novo i zanimljivo. Hoće nešto i u kajaku i u veslanju, mislim, kako će to da bude, ali interesantno, jeste, veoma interesantno. Nažalost, ubacivanje miksa u streljaštvo, ja sam izgubio jednu disciplinu na 50 metara, ali, bože moj, sve su to neki putevi kojima se moraš prilagoditi, i osvajanjem srebra u Tokiju sam pokazao sebi da, mislim, može sve moguće da se prilagodi čovek i da se pripremi na pravi način. E, sada da se vratimo godinu dana nazad, bio ovde u Streljani susret šampiona i nekako se već tada osjećala pozitivna energija. Da. I pričala sam i sa vama i sa vašim kolegama i su se nekako nadali medaljama i stigle su da. Medalje. Da. Srebro u Tokiju kao kruna karijera. Jeste, jeste. Da. I to ste lepo rekli. Naravno, ne planiram da se tu zaustavim. A jeste, taj period je bio jako težak za sve nas. Hvala Bogu, pa je to
ostalo iza. Vreme je nekako brzo proletelo, što na neku ruku nije ni loše. Mi smo to takmičenje malo organizovali, jer sve je bilo stalo da se mi nekako ostanemo u tom takmičarskom ritmu, u takmičarskom nivou. Srećom, pa smo pre Tokija nekako uspeli da organizujemo evropsko prvenstvo i svetski kup. Bilo je to u oba takmičenja, bilo u Osijeku, to je nama maltene kao domaće takmičenje, jako je blizu. I ono je meni lično pomoglo da u Tokiju, da kažeš, dam ono sve od sebe i da pokažem onoliko koliko vredim. Naime, tri puta pre toga na Olimpijskim igrama mi to nije polazilo za rukom. Imao sam finale do sada u Pekingu 2008. ali onako sve kulminiralo u Tokiju i došlo se onako na svoje mesto i ta medalja je naplatila sve one izgubljene šanse na svim raznim takmičenjima. Na četvrta mesta, deveta mesta i u Tokiju je potrebno bilo malo možda i neke te, da li je to sreća ili nešto da te pogura, da kad si hrabar da te nešto malo i prati i uspeli smo. Vratili smo se sa dve medalje, nastavili smo kontinuitet osvajanja medalja na olimpijskim igrama, koje je počelo još davne, 1988. u Seulu. 14 medalja sa igara, zaista izvanredan učinak. U Riju nas je bila je najbrojnija ekipa, ali smo se nažalost vratili bez medalje, samo je pokojna Bobana je bila jedina u finalu. Da, vratilo se u Tokiju i to je deo uspeha je iza nju. Mnogo smo se radovali toj medalji, međutim četvrto mesto sa Zoranom Vojković nekako gorak ukus je ostavilo i mislim, kako sa ove distance gleda se? Zaista je to bio udarac, iako je prethodno bila osvojena srebrna medalja, ja sam onako to uradio sve taktički kako treba, nisam se opuštao. Jer posle nekog velikog uspeha neminovno sledi mali pad, ali to je sve, tako je, da. Ali nisam to sebi dao nekako za pravo da uradim, jer sam, da kažeš, surovi profesionalac, nisam mnogo ni slavio, ajde, taj sutradan su bili intervju i pozivi, ali ja sam otišao na strelište, na trening koji nije ni bio na programu, nije ni moglo se trenirati, ali ja sam se nabio neki ćošak, znam da posao nije gotov. I mi smo veoma kvalitetan par, imamo mnoštvo medalja sa svetskih i evropskih takmičenja. Mislim da nam ta medalja zaista pripadala, ali eto, imali smo jako dobrog rivala i mi smo napravili nekih par greškica u samom meču, gde smo, upravo kažem, zbog tih grešaka nismo ušli u borbu za zlato. Gde bi bila već osigurana medalja ili zlatna ili srebrna. Ušli smo u meč za bronzu, gde su naši stari poznavaoci Ukrajinci nas ipak pobedili uz veoma neizvesnu završnicu. Ja sam bio ubeđen da ćemo ih dobiti, jer su naši stari dužnici iz 2018. sa svetskog prvenstva, oni su takođe bili treći, mi četvrti. Kina i Rusija ispred nas, ali kad pogledate, to su sve vele sile ovako u streljaštvu, naravno da smo i mi, i bila je velika onako žala za tim, nekako mi je pokvarilo utisak možda i te osvajanje srebrne medalje, ali kažem, opet okrećeš se onome pozitivnom, bit će još ćemo se mi ćerati, što se kaže. Tako je, još smo mi jaki, hvala Bogu, da. Evo i sad imamo nastup na evropskom, ove godine imamo i svetsku u oktobru, tu ćemo već imati prvu šansu da se domognemo Pariza, da uzmemo kvotu. Da kompletiramo te olimpijske igre, doći ispred skupštine, nekako neizostavno pitanje za sve sportiste. Ostvarenje sna, ja sam naime bio već na balkonu nakon Londona. Takav je bio program i protokol da svi sportisti iz Londona se popnu. Prvo smo mi izašli bez medalje, pa onda su prozivali medaljaše, ali to nekako ne bih računao kao ono pravo iskustvo. Ipak, kad ti znaš da si sledeći, kad treba da izađeš, to je, znači,
znači osjećaj, to srce bio kao ludo, ispred vidiš ljude kojima se ne nazire kraj, zaista svi su toliko bili oduševljeni i ta energija koja ti stvarno pokazuje da ta medalja je osvojena za sve nas. Jer mene i ljudi desava, mislim, dan danas, me ljudi sretnu i kažu hvala ti. I to je onako zaista dubokoumno, jer ja naravno pucam za svoju zemlju, za svoju državu, za sebe, za moj tim, ali kad tako neku tvoj uspeh ljudi nekako dožive kao da je njihov, to je ono zaista što mi daje snagu za dalji rad i sva ona odricanja, treninzi, bukvalno kažem, vredilo je za ovo. Kažu naši olimpijci, pričala sam da sa ljudima koji su bili dobro kada je Damir donao tu medalju, sve je bilo drugačije. Jao, da. To je zaista bio je možda i toliki bum oko te medalje, jer je prva. I mi strelci uvek izlazimo, što je logično nekako, prvi na front, odmah sutra ujutru, tako da mi ne možemo ni na otvaranje nikada idemo, uvek je program isti. Ja prošunjao na otvaranje, za otvaranje na olimpijski igre u Pekingu i to mi je ono ostalo kao uspomena, ali mislim, znam kad idem na igre da ja sam se s tim u startu već oprostio, ali ja sam tamo da napravim neki rezultat i da dam... Tako i četiri godine, odnosno sad je bilo i pet godina, sav taj rat i staje tamo u sat vremena. I nemaš mnogo prava ni mogućnosti da ti sad nekako i tu energiju razvodnjavaš. Tamo smo svi usredsređeni na jedan cilj i baš kažem, odmah sutradan ujutru, možda je malo bio i neki šok za ljude koji nisu toliko baš znali da takmičenje već kreću sutradan, jer su navikli možda neke sportove da imaš kvalifikacije, finala, polufinala pre toga. I baš je bila, pričao mi posle kad sam stigao, baš je bila velika vest i bukvalno su ljudi probudili sa vesti o medalji. Kad pre, sinoć sam gledao otvaranje. Odmah nakon mene i Tijana. Nisu bili tamo. Da, odmah nakon mene je osvaja i Tijana i to sve nekako krenulo uzlaznom putanjom, za razliku od Rija, gde mi prvih 9 dana nijednu medalju. Mislim, i atmosfera u timu je bila onako baš napeta i onda je Davor Štefanek sa svojim zlatom probio taj led i dobili smo rekordnih 8 medalja u Riju, a evo taj rekord smo sad nadmašili u Tokiju. Mogli biti i više, evo malo pre smo spomenuli i našo četvrto mesto, Noletova 2 četvrta, Španovićka četvrta, Košarkašić četvrte, zaista smo bili još veslači 5, znači moglo je bolje, možda je moglo i gore, ajde, 9 medalja za našu zemlju je, ja mislim, veliki uspeh. Dobro, hajde da gledamo ovo može bolje, da ne kažemo može gore, pa da. Više bolje u Parizu. Mislim, ja uvek volim da gledam i jednu i drugu stranu i da kažeš može biti zadovoljan. Za vas strelce uvek ima posla, nakon Rija dosta turnira ovde, pre svega u regionu, onda početkom godine Grand Prix Slovenija, Hrvatska, imate dosta tih pripremnih turnira. Pa da, nakon... I dobro prolazimo svuda, gde dok se pojavimo, mi donosimo medalje. Nakon Tokija, mislim, opet vraća se na specifičnu situaciju, nakon Tokija je 3 godine do Pariza. Evo sad u toku ovog razgovora do Pariza je već malo više od 2 godine. Zaista neverovatno. Zimske olimpijske igre su završile se pre mesec dana. Vreme ide, vreme leti i bukvalno i da hoćemo da odmorimo neko, zaista nije moguće. Nemamo onu postolimpijsku godinu gde mi, da kažeš, pod navodnicima možemo malo da odahnemo. Jeste i ta godina važna, ali nije toliko napeta. Znači, ja sam i bio spreman na to i u radu sa mojim sportskim psihologom koji mi zaista puno pomaže u mojoj karijeri, smo odmah se spremili za to da me ova medalja ne poljulja, nego da mi da, naravno, podstrek i elan za dalje, da nema opuštanja, sad mora se radi još više.
i nema vremena za pauzu, kao što sam već rekao, u oktobru osvajamo, odnosno imamo šansu da se osvoje i prve kvote za Pariz. I ove godine imamo 12 velikih takmičenja. Imamo svetsko prvenstvo, dva evropska, vazdušni i mali kalibar, mediteranske igre, četiri svetska kupa i četiri Grand Prix-a. Znači, zaista je... Zaista je ovaj... poznatan broj maltene. Tako je, da. U Grand Prix-u smo, imali smo vezana Slovenija i Hrvatska u januaru. Tu smo se vratili isto sa nekoliko medalja. Ja nisam imao, kažeš, u miksu pun sastav, Zorana je tada imala i COVID. Ali nekako sve preživljavamo, guramo. U Kairu smo se vratili na back on the track, vratili smo se na staru stazu uspeha. I odmah nakon evropskog u Norveškoj, o kome smo ispričali, idemo u Rio de Janeiro na svetski kup, pa onda idemo u Granadu na Grand Prix, pa direktno u Baku na svetski kup, pa Južna Koreja, pa pre toga u Alžiru su mediteranske igre. Zaista jedna fina sezona gde se nadam ćemo vas obradovati sa što više odličija. I sa nekog fotom. Tako je, tako je, tako. To je, da kažeš, glavni cilj ove godine, domoći se tog finala i kvote za Pariz. Ako ne, šansa je 23. Sekcija sportskih novinara Niša, godine 2021. dala vam jednu plaketu i bili ste ovde na tom čuvenom sportskom balu sa velikanima srpskog sporta, slobodno tako da kažem, kakvi su utisci. Kad sam dolazio i sada u Niš na državno, uvijek se prisetim te noći koja je za mene bila baš posebna. Baš sam u ovoj prostoriji pričali Dušan i Otić i ja, gde me je pozvao da prisustvujem. Bio sam ovako malo iznenađen i počastovan što je uopšte računao na mene. I zaista, mislim, čuo sam za to, za tu dodelu i znam da je to naj ovako, pomozite mi, znači, da, priznanje, da, ali ima najveću tradiciju u našoj zemlji. Znamo za onu dodelu Lista Sport, koja je isto, ali to više bukvalno nema. Ali nam je pored i kažu da je ovo bolje. Da, ali ovo nam je bukvalno u državi ostalo kao nešto najsvetlije što se tiče udruženja novinara koju daju sportistima i zaista bi mi bila čast. Još me on pita da li ćeš da dođem, pa kako da ne dođem, pa naravno da mi je bila velika čast biti među svim tim velikanima i nakon toga smo se i mi svi ovako malo privatno okupili i združili. Sa nekim sam se čak malo i bolje upoznao i zaista je bilo prelepo veče i nadam se da ću videti, zbog korone to je bila malo manja proslava za neki ograničen broj ljudi, ali čujem da je to gala show i nadam se da ću, ako bude ove godine, sve kako treba i sa COVID-om, da doživim, da kažeš, tu pravu energiju takvog nekog spektakla gde se okupe svi ljudi koji su nešto uradili u prethodnoj godini ili koji su, da kažeš, velikani našeg sporta. Pa da, znamo ko je sve dobio tu nagradu kroz istoriju, ali dobro, doći ćete sigurno i ove godine. Nakon toga još jedno priznanje, Sportski savez Beograda dodelio vam je nagradu za najboljeg sportistu. Videli su malo od nas. Pa jeste, malo sam i ja bio, neću kažem razočaran, ali čast mi je bila da ja kao Beograđanin primim nagradu od grada Niša. A od mog grada ništa. Što smo se šalili sa vama, čuli su vas, pa sam dobio i njih i zaista i to impozantno priznanje. Ja sam i to vreme baš između ta dva priznanja sam postao i potpredsednik Sportskog saveza Srbije. I onda je ceo taj period mi onako baš bio, baš mi je ostao u lepom sećanju, a isto biti najbolji sportista svog grada, glavnog grada, je po meni zaista veliki uspeh
i, da kažeš, jedan, jedna isto svetla tačka u mom CV-u. I za kraj najbolji strelac u izboru Streljačkog saveza Srbije. Da, da. Sve najlepše desilo se... Osma godina za redom. To je zaista onako veoma značajno, jer opet znamo da smo i mi svetska sila u našem sportu. Imamo pregršt medalja, Bogu hvala, i da sam ja osmi put za redom najbolji. Zaista je impozantna cifra. I uvek kažem na toj dodeli da želim da tu tradiciju nastavim i da mi svaka sledeća sezona bude bolja. I zaista je tako i bilo. I trudim se da i sledeće godine, odnosno za ovu godinu, opet budem najbolji. To je moja hrana, moja duševna hrana. Jer ipak, posle svih tih uspeha, lepo je nekako na kraju godine zaokružiti i prisetiti se svih uspeha. Tokom godine, 365 dana, gde šta je osvojeno i da ti neko pruži ruku i preda neku plaketu. To je zaista nešto što ti pokazuje da neko ceni tvoj trud, rad i da si na dobrom putu. Marijane, hvala vam puno što ste govorili iz emisiju Telesport Plus. Vidimo se narednom prilikom kada budete došli ovde kod nas. Nadam se da ćemo vašem studiju napraviti ovako još. Čekam vas i u studiju i da ćete doći sa još nekom medaljom i sa nekim novim normama. Iz vaših usta, Bože uši. Hvala vam. Hvala vam.